chicken. Chicken. Se vidi. Vidi se. Ne vidim lako ono, neće da čuje se, ugao se. Ja. No chicken. Barbecue, no vjetar. Vjetar pa. Neće baš najbolje, ali meni. Meni pomalo. Meni, ti ko, vidjel se. Vjetar na polju, pa ne mre li se peče? Odnese sve. Ajde ispećemo nekoliko. Ovako ima drva, na drvače. Ima drva, drvca. To nije, rastovi je i začas. Ovo što se ljuljaju drveće.